I bog ljudi, ponovno igramo Minecraft Pocket Edition. Sada pravimo ovdje put oko kuće. To će biti kuća. Opa. Sada za ovo vrijeme ću malo maknuti ova sranja ispred kuće. Mrzim ovu travu, gledajte ovdje. Sad mi je krivo što se napustio onu prošlu kuću iz prošle sezone, kako je ono dobro bio. 4 kata ima. Aj se vi zombije su dosta. Ajde da roknemo koje pauke o zombije. Ej. Tako. Tebe smo riješili. Hoći ti još va? Ej. Šti hvala. Ali još išta. Malo obaći okolo da vidim imam li gdje ne strela od skeletona. I tebe. Petiću. Ne roknu. Jadnik mali, šta će. Ali mi ga nije žao. Prc. Ako me ovo živcira, kad čujem negdje zombija, uopće ga nema, no u krugu od 500 blokova. Jebot. Di si, pička ti mater. Dođi ti ovdje. Žao mi da ga rok ne vidi ga ba. Imam ideju jednu. Imam jednu cool ideju. Samo malo, ali nemam cool materijal, to nije cool. Ajde. Samo da nađem malo drva još. A sad nemam prostora da stavim ovo sve. Ajde izbacim ovo. Ne, tebe neću. Tebe ti me trebaš. Baš ti hvala. Koliko 9. Ne, bit će dosta. Prećemo ovako ogradu jednu.
Pa da roknemo neko krme ili nešto. Šta pa nekako ne mogu. A da prvo ovo mora. Stani bolan. Aha, evo ga. Da. Tako. I sada... Sad ću... Samo možda sam... To i... Samo malo ovo. Šta mi treba za ovo jebot? Ne veze. Pokušat ćemo večeras da roknemo jednog zombija, ali ne. Projdi izađem vani malo, šta mogu. Ima Diamond Sword. Nemaju ništa. Samo bi bio problem da mi ne leti onaj mali zombi. I neći blizu vode. Gdje si mališ? Eno skeleton. A bolje da uđem u kuću. Ali ne predajem se ja tako lako. Sad ćete vi da vidite svog boga. Cool. Ajde dođi. Ovo ide jedan pauk. Ide ništa mi se čini. Ide neko. Dođi. Debel. Brzo mi treba jedno staklo. Ide. Hvala. Ajmo spavat sada.
Dobro jutro. Crkli da Bog da. Šta ćeš bolan, jadnič, gdješ to? Vidi, imam strijele. Hvala ti puno. Šta je sad ovo? Samo... Da, a debolan. Ovo mi ne treba uopće. Ajde. Šta još mogu si? Da roknemo jednog tamo creeper. Ćao, creepy. Još ima... A ništa. Jako si ružan da Bog sačuva. Vidi još jedan tamo dio. Ajde doći. Gotov si, bo. Ne, kuću moju majku ti jebim. Joooo. Nisam ga trebao ovdje. Evi šta ja ovo moram popraviti se. Majku ti tvoj. Bezobrazno. Znam jel ga stid. I bolje da mi nije kuću ošteti. Jesam, on sad ima jednu dobru ideju. Imam jednu super ideju. Imam 16 strijela. Samo ja imam ovo. Ja mislim, vidio sam ovaj jedan trik, samo ne znam će li upalit ovo. Daj Bože. Čekaj. Evo ako. Stavite ovaj bone meal tu na zemlju ispred vas i posadite. Ne radi. Ajde ponovit ćemo. Meal. Tako. Ništa ne radi, ne vezi. Ajde, tebe nećemo tu posaditi, budi tu. Šta je ono? Pauk je. Šta mi uradi ovdje? Vidi skinuo mi sloj ovaj tu. Kretena. Kad ja imam ovoliko irona, mogu sam onaj staviti da se peče ovo. A jebem staklo bješ tamo. I eto ljudi, to bilo sve za Minecraft preživljavanje sezona 2. 6. epizoda. Lajkajte, komentirajte, šerajte. Šta sve ne. I vidimo se u sljedećoj epizodi Minecrafta. Ili nečeg drugog. Ćao.